Dobar dan, dobrodošli u pres centar Udruženja novinara Srbije. Povod za današnju konferenciju za novinare i tribinu je 3. decembar, Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Tema današnje konferencije je problematika vezana za položaj i prava osoba sa invaliditetom u Srbiji i svetu. Na početku hteli bismo da vas u ime Udruženja osoba sa invaliditetom Feniks, Udruženje paraplegičara Beofeniks, Udruženje osoba obolelih od multiple skleroze Beograd, Zelene stranke, Nove stranke, aktivista, saradnika i ostalih organizatora konferencije i tribine srdečno pozdravimo i zahvalimo osobama sa invaliditetom u publici, predstavnicima medijskih kuća, građanima Srbije i predstavnicima političkih stranaka što su se odazvali na poziv organizatora. Danas su sa nama dr. Mira Petrović, predsednica gradskog odbora Nove stranke Beograd, gospodin Miloš Injac, preduzetnik i aktivista, gospodin Vukoman Bošković, generalni sekretar Udruženja paraplegičara Beograd, pravnik, novinar, književnik i potpredsednik Evropskog parlamenta za invalidska pitanja, Branko Jokić, predsednik Udruženja osoba sa invaliditetom Feniks, profesor književnosti i predstavnik u Svetskoj uniji osoba sa invaliditetom, čije sedište u Istanbulu. Zatim gospodin Milan Debeljački, ekonomiste koji će stići u toku konferencije i gospodin Jovan Jovanović, predsednik Udruženja osoba sa amputiranim ekstremitetima Centralne Srbije. Meni su iz Udruženja Feniks zamolili da pročitam jednu vrstu njihove zahvalnosti koju upućuju gospođi Miri Petrović, koja će govoriti u svoje ime i u ime Nove stranke kojom predsedava gospodin Zoran Živković, koji je nažalost danas sprečen da dođe na konferenciju. Ovom prilikom Udruženje Feniks želi da se javno zahvali gospodinu Zoranu Živkoviću, koji je najverovatnije prvi predsednik neke parlamentarne stranke koji se ne plaši da podrži osobe sa invaliditetom na uličnim protestima i manifestacijama, a koje imaju za cilj da ukažu na loš položaj osoba sa invaliditetom u Srbiji. Udruženje Feniks posebno žele da istakne da je gospodin Živković sa čelnicima Nove stranke podržao i učestvovao u prvoj paradi osoba sa invaliditetom u istoriji Srbije, koja je održana 10. septembra 2016. godine u organizaciji Udruženja osoba sa invaliditetom Feniks. Parada osoba sa invaliditetom će postati tradicija, održavaće se i narednih godina svakog 10. septembra. Ovom prilikom Udruženje Feniks poziva sve društveno odgovorne firme i kompanije u Srbiji i svetu da se jave i pomognu organizaciji naredne parade ponosa 2017. godine, posebno Telenor i MTS koji su obećali da će biti sponzori ove parade. Udruženje Feniks se zahvaljuje i gospodinu Milošu Incu, preduzetniku i aktivisti mnogih pokreta koji se bore za bolji život u Srbiji. Takođe, Udruženje Feniks pozdravlja predstavnike i organizacije koje su učestvovale u oktobarskom protestu, gospođu Nevenu Jovanović, predstavnicu fondacije FIBI, gospodina Vladimira Tomašića i predstavnike Srpske federacije slepih Sveti Stefan Dečanski. Takođe upućuju zahvalnicu i narodnoj poslanici Mariji Janušević iz Srpskog pokreta Dveri, koja je takođe podržala prvu istorijsku paradu osoba sa invaliditetom i oktobarski protest. Napravit ćemo jedan mali presedan i daćemo prvo reč ljudima koji nisu osobe sa invaliditetom, ali bitno je da građani Srbije čuju ljude koji učestvuju u aktualnom političkom životu Srbije i koji vide ključne probleme osoba sa invaliditetom, ne plašiće se da javno iznesu pravu istinu i svoje mišljenje o stvarnom položaju osoba sa invaliditetom u Srbiji. Tako da ja dajem reč gospođi doktorki Miri Petrović. Ja sam Mira Petrović, predsednica gradskog odbora Nove stranke Beograd i želim da se zahvalim organizatorima ovog skupa, učesnicima na današnjoj konferenciji i svim prisutnim ovde zajedno sa medijima. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo i zahvalna sam zbog toga što sam dobila priliku da danas govorim i na taj način dam svoj skromni doprinos zajedno sa svima vama da ova tema i ovaj dan budu što vidljiviji.
Ovo je tema o kojoj treba da pričamo danas, ali ne samo da je zaboravimo ni sutra, ni preko sutra. Ovo je tema o kojoj treba da pričamo svakoga dana i ja ovde molim i medijske kuće i medije da nam u tome pomognu, jer svakoga dana vlast ne vodi brigu o socijalno ugroženim kategorijama ovog društva. Za mene je poražavajući podatak da među od ukupnog broja stanovništva u Srbiji dobila sam podatak da negde 10% otpada, odnosno pripada i čine osobe sa invaliditetom. Ja takav utisak nemam. Ne znam da li ste ga vi stekli. Učestvujem u svakodnevnom životu ovoga grada, u svom ambijentu, u poslovnom svetu, u kulturnom životu, u društvenom životu. Ja na takve osobe nailazim veoma retko. Šta je to što te ljude, što naše sugrađane čini nevidljivim, gde su oni, šta su to barijere i šta su to prepreke koje nas razdvajaju i koje nas čine nedostupnim jedni drugima. O tome će oni najbolje da govore i najviše da kažu, jer to je tema koja njih najviše pogađa, ali smo zato svi mi tu i obaveza je naša da ovih koji smo ovde, da utičemo na naše okruženje, na sve ljude oko nas, pa oni šire i dalje, da ukažemo na to da ti ljudi postoje i da su tu među nama negde, a da su sprečeni, nažalost, najčešće fizičkim barijerama, preprekama koje su veoma lako rešive da učestvuju u svakodnevnom životu jednog grada i da obavljaju svoje svakodnevne aktivnosti. Drugo, materijalni položaj je nešto što je sigurno veoma ključni faktor i nešto što je bitno što doprinosi tome da mi te ljude oko nas ne vidimo. U velikim gradovima u svetu sa kojima se često poredimo, Pariz, London, New York i tako dalje, za razliku od Beograda, te ljude ćete sresti i u pozorištu, i u restoranu, i na kulturnim manifestacijama, i u zabavnim manifestacijama, znači njima je njihov grad dostupan, a našim građanima, našim Beograđanima, a mogu misliti kako i tek u drugim gradovima, to zaista nije. To su stvari koje su rešive, ako postoji za to volja. Srbija nije ni siromašna zemlja, nije ni tako bogata, ali da te probleme reši može. Potrebno je samo da proizvedemo volju, potrebno je samo da to vlast hoće. Poštenom preraspodelom budžeta ti problemi su vrlo i veoma lako rešivi. Osim parking mesta na koje možemo naići i koje možemo jedino videti u ovom gradu i po njima zaključiti da naš grad ima među građanstvom i osobe sa invaliditetom, ali nažalost ta parking mesta su uglavnom prazna. Ja tu nisam naišla na popunjena parking mesta nigde, ni na jednom mestu u tržnom centru ili bilo gde. Što znači da ti ljudi ne žive tako dobro da mogu da izađu iz svojih kuća, iz svojih zgrada najčešće, a verujem da su im automobili nedostupni. Sve to govori i ukazuje o tome u kakvom je stanju naše društvo i koliko naše društvo, odnosno vlast, vodi brigu o svojim građanima, a pogotovo o ovim posebno ugroženim kategorijama društva. Da ima sredstava, sigurno ima, znači potrebno je da se izvrši preraspodela na drugi način. Ako ih nema, zašto je grad okićen 2 meseca ranije? 2 meseca pre nove godine Beograd sija poput ne znam kojih gradova, a ja kažem da je, a nadam se da ćete se složiti sa mnom, najlepši ukras jednog grada zadovoljno lice njegovih građana. Ne sija ništa lepše od osmeha na licu radosne osobe. Složit ćete se sa mnom da je veoma teško danas sresti, pogotovo ne na ulici, radosnu i nasmejanu i zadovoljnu osobu. Prema tome, svi ti ukrasi koji sijaju obasjavaju samo lice uplašenih, zabrinutih za svoju sudbinu i tužnih ljudi, ljudi koji su još uvek ostali ovde, verovatno i oni traže negde nekakvu šansu da kao što i mladi odlaze odavde, da i oni verovatno negde odu.
Socijalna pravda mora da bude nešto o čemu treba da ovo društvo povede računa. Mi svi treba da o tome mislimo svakoga dana, da apelujemo na naše okruženje, da pružimo ruku jedni drugima. Nova stranka je među svojim programima ima jedan od prvih programa koji je usvojen, program koji se tiče prava, prava osoba sa invaliditetom. Taj program su pisale upravo osobe sa invaliditetom na čelu sa gospodinom Ivanom Novkovićem, predsednikom resornog odbora osoba sa invaliditetom u Nišu. U Vladoj u Beogradu je to gospodin Vlada Tomašić, naš aktivista i neko ko je izuzetno aktivan i posvećen ovoj temi i bori se za prava i položaj osoba sa invaliditetom. Ja ne bih da dužim mnogo, ali moram da kažem da je ozbiljnost jednog društva, da se ozbiljnost jednog društva ogleda u tome koliko vodi računa i koliko vodi brigu o najosjetljivijim kategorijama. To su deca, stari i bolesni. Naravno, to su u toj kategoriji i osobe sa invaliditetom. Da to ne radi, da ne vodi brigu na dobar način i nedovoljno dobro, govori i načini kako nam se deca leče, u kakvom su položaju penzioneri, ali ono što je najgore poslednjih dana što se desilo i najsvežije i svima vama prisutno, jeste položaj i odnos i vlasti i poslodavca prema bolesnim ljudima, prema gospođi koja je dobila otkaz u Juri sa veoma teškom dijagnozom u najtežem životnom periodu, a da ni resorno ministarstvo, ni vlada, niko nije bar za sada ne odreagovao. Prema tome, pružimo ruku jedni drugima, mislimo o ovoj temi, nije to tako teško, mislim da ima neko u našem okruženju uvek kome možemo pomoći. Ja se zahvaljujem. Hvala gospođi Miri, a sa nama je danas i Miloš Injac, preduzetnik i aktivista. Hvala. Poštovani predstavnici medija, uženi gosti i organizatori ove konferencije, ja pre svega moram da iskažem nevjerovatno poštovanje i divljenje prema ovim ljudima, što su iskazali nevjerovatnu količinu hrabrosti i odlučnosti. I ako sad možda nekome nije jasno zbog čega, pokušat ću da pojasnim. Lično gledano iz moje perspektive, kad god sam pokušao nešto da promenim u društvu, uvek se dešavalo da institucije koje bi trebalo da budu na usluzi građanima se okreću protiv građana koji pokušavaju nešto da promene. Onda kada pogledate iz njihove perspektive, gde su institucije mnogo bitnije za normalni život, za, da ne kažem, u nekim slučajima i neophodne, postavlja se pitanje kako izgleda kada neko od koga zavisite se okrene protiv vas zato što želite da popravite svoj status ili status ljudi oko vas i kako se uopšte boriti u toj neravnopravnoj borbi, kako uopšte razmišljati o nekoj pobedi. Iz tog razloga mislim da su ovi ljudi pravi primer hrabrosti i odlučnosti da promene neke stvari. Ali ja bih krenuo ovde od vrha. U pitanju su republičke vlasti, to su vlasti koje određuju koliko novca nekom je potrebno da preživa tog famoznog prvog. To su vlasti koje omogućavaju nekim ljudima da primaju desetine hiljada evra iz budžeta na osnovu dodatnih funkcija, i ti svi ljudi nekim čudom uspeju da rade sve te funkcije po 3, 4, 5, 10 funkcija i pored svega toga nađu vremena da nazovu nesposobnim, lenjima, nezahvalnima one koji to pitanje potegnu. Tako da republičke vlasti koje isto vreme tvrde da nemaju novca da reše probleme koji utiču na osnovne životne uslove ljudi u našem društvu, u isto vreme imaju ljude sa petostrukim funkcijama na budžetu. I sad, kako je moguće da svakog meseca postoji bezbroj ljudi koji prima toliko novca, a da taj novac bi nekome rešio elementarne uslove za život? Kako, mislim, ko je to omogućio? Ko se pita da to dozvoli ili ne dozvoli? Ali pored republičke vlasti, tu je gradska vlast. To je vlast koja seče drveće, koja pretvara zelene površine u parking i pravi još veći problem nego što je bio vlast koja daje novac na izmeštenje Dimitrija Tucovića zarad muzičke fontane
i vlast koja je nakradni projekat Beograd na vodi od strateškog značaja za, za razvoj grada. I onda kad pogledate megalomaniju celu koja se predstavlja, zaboravite da postoje ljudi koji danas ne mogu slobodno se kreći svojim gradom. Znači, za njih postoje barijere i ti ljudi ne mogu da, da ostvare ustavom zagarantovana prava. A onda se zapitate, pa čekajte, da li je strateški bitan neki projekat pod imenom Beograd na vodi ili, je, ili su bitnije ustavna prava tih građana. Šta je preče gradskim vlastima? Naravno, pored gradskih vlasti, tu su i opštinske vlasti. Ja lično sam sa opštine Rakovica, ta opština nema prilaz, odnosno ima prilaz za invalide, ali samo do šalter sale. Znači, to su one sale da dostavljate novac, ali prostorije koje, gde treba da rešite probleme su na spratu i tim prostorijama osobe s invaliditetom nemaju pristup. Znači, uglavnom ide neko njih, umjesto njih ili, evo ne znam, Branko ima sa tim više iskustva kako uspevaju da rešavaju, mada u principu nikada ne možete, ako ste osoba s invaliditetom, ne možete da dođete do onih nivoa opštine gde treba da rešite neki problem. Ali to ne sprečava tu istu opštinu da organizuje karnevale, folk koncerte i raznorazne manifestacije i da se time hvali kako je to poklonjeno, ili ti poslednji, čini mi se, koncert je stajao plakat na kojem je stajalo da opština poklanja besplatan koncert građanima. I onda kad otkrijete da taj koncert košta 2 miliona dinara, onda se zapitate, mislim da će opet s druge strane Branko reći, koliko je to rampi, koliko je to prilaza, koliko je to audio knjiga, koliko je to mnogih drugih preko potrebnih stvari ljudima koji bez tih stvari jednostavno ne mogu normalno da funkcionišu. Ali bilo koje nivo vlasti da je u pitanju, kao po navici, svaki put se ponavlja isti princip, gde se snaga države, to neko treniranje strogoće se uvijek pokazuje na tim nekim, pa figurativno rečeno, najslabijim članovima društva. Znači, tako da, kada dođemo i sad na tu krizu koja nas nekim čudom prati već koliko, ja kad znam za sebe, rađen sam 88. godine, ja uvijek znam za neku krizu, uvek se teret krize lomi na najslabijima, znači na penzionerima uglavnom, na osobama sa invaliditetom, na trudnicama, na tim nekim, kako bih rekao, slojima društva koji možda u nekom trenutku ne mogu da pruže adekvatan otpor i da kažu dosta, ne može to tako i da traže svoje prava. Naravno, nije ni tu kraj, postoje mediji, postoje novinari, nažalost, čast izuzetcima koji su zaboravili na kodeks, zaboravili su zašto su postali novinari, zaboravili su da trebaju da budu osobe od kredibiliteta, ne da ne budu prepisivači naručenih tekstova i da ne budu produžene ruke režima ili produžene ruke onih koji ih adekvatno plate. I za kraj, odnosno poslednja, da kažemo, karika u celoj priči, iako su ta tri nivoa vlasti koje sam naveo najodgovornije za trenutni status osoba s invaliditetom u Srbiji, postoji deo krivice koju nama samima. Znači, jednostavno, treba bi svi da se zapitaju malo kada su posljednji put nešto dobro učinili za ove ljude, kada su uopšte bilo kome pomogli, kome je to bilo potrebno. I hoću da iskoristim priliku da, evo, ovde stoji da sam preduzetnik, privrednik, nije bitna forma. Hoću da pozovem sve preduzetnike, sve privrednike, male, srednje, velike, da pomognu šta je u njihovoj moći. Ukoliko ne mogu da doniraju novac, neka to bude materijal, neka to bude neka usluga, stvari, volontirajte, nije bitno. Siguran sam da postoji način, svako ko se bilo čime bavi, sigurno postoji način da može da pomogne. Tako da za kraj bih rekao da svima mi poručuje da ne čekaju da ih neko pozove. Znači, jednostavno, raspitajte se sami šta možete da učinite da pomognete nekome i verujte da nekada vaš najminimalniji napor može da bude dovoljan da nekome učini veliku uslugu. Eto, toliko. Hvala. Hvala Milošu, a najbolje o problemima osoba sa invaliditetom možemo da čujemo od samih osoba, a sa nama je danas Vukoman Bošković, generalni sekretar Udruženja paraplegičara Beograd, pravnik, novinar, književnik i potpredsednik Evropskog parlamenta za invalidska pitanja. Dobar dan. Ja samo hoću da vas ispravim, ja sam potpredsjednik Svjetskog parlamenta za pitanje osoba sa invaliditetom sa sedištem u Francuskom u Bordeauxu. Inače, kao generalni sekretar Udruženja paraplegičara Beograda mogu vam reći da smo pre dva dana obeležili 30. godišnicu uspešnog rada našeg udruženja. To je prvo najveće
i da kažem na neki način profesionalno udruženje paraplegičara u Srbiji. Nažalost, kao i svi druge osobe sa invaliditetom, suočeni smo sa problemima koje ova država već godinama ima, ali se oni najviše prelamaju preko onih koji su najnemoćni, da kažem, i koji su na neki način nevidljivi, a to su osobe sa invaliditetom, deca i naravno druge marginalne grupe. Prava osoba sa invaliditetom zagarantovana su međunarodnim pravnim aktima, pa ću navesti samo najvažnije, a i domaćim zakonodavstvom. Povelja Ujedinjenih nacija, standardna prava Ujedinjenih nacija, standardna pravila koja pružaju mogućnosti i osobama sa invaliditetom za ravnopravno učešće u društvenoj zajednici i društvenom životu. Zatim, konvencija, poslednji valjani dokument ili značajan dokument koji je ratifikovala Srbija, konvencija o pravima osoba, međunarodna konvencija o pravima osoba sa invaliditetom iz 2006. godine. Srbija je ratifikovala sa opcionalnim protokolom 2009. godine i to je izuzetan pravni okvir koje i naše zakonodavstvo treba da primenjuje. Mi imamo nekoliko valjanih zakona, ali u praksi to je mrtvo slovo na papiru. Zakon o sprečavanju diskriminacije osoba sa invaliditetom, Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji osoba sa invaliditetom i zapošljavanje, Zakon o socijalnoj zaštiti, zdravstvenoj zaštiti, ali ono što piše u zakonu, nadležne sprovode u delu. Gde je nastao osnovni problem i pogubno, znači ne možemo amnestirati prethodne vlade ili prethodne stranke koje su rukovodile ili upravljale ovom zemljom, kao ni današnju. Zato što je donošenje zakona, a rekao bi da je glavni kriv, da su glavni krivci bili Dinkić i Đelić, jer ja sam se protivio još neke invalidske organizacije, to je donošenje zakona o udruženjima, gde smo mi sastavni deo nevladinog sektora, gde je na stotine hiljada organizacija privatnih, ličnih, političkih, a nevladinih, neke vegetiraju u istom košu su sa invalidskim organizacijama, što je neprimerno, jer invalidske organizacije imaju svoje članstvo, imaju svoje probleme egzistencijalne prirode, a društvo rešavajući te probleme rešava deo problema jedne populacije koja je, da kažem, ugrožena nerešavanje i nepružanje adekvatne pomoći. I kad je u pitanju zdravstvo i socijalna politika i kultura i sport, sve su to specifičnosti, pa čak između pojedinih organizacija postoje specifičnosti. Posebne su potrebe slepih, gluvih, a posebne telesnih, iako ima i zajedničkih. Međutim, kod nas ne postoji, kod nas je invalidski pokret razjedinjen. To je osnovni problem. Ja sam predlagao i na tome i radim, da osobe sa invaliditetom osnuju svoju stranku, da ne zavise ni od prethodne, ni od ove, ni od buduće vlade. Pa ako je mogao Krkobabić da osnuje udruženje penzionera stranku, to isto pravo i po međunarodnim pravnim aktima i po našem ustavu, ustav 20, član 21 Srbije, zabranjuje diskriminaciju po bilo kom osnovu, pa po osnovu invaliditeta. Da osnovimo stranku i da sami uzmemo sudbinu u svoje ruke, nikako lažni paternalizam političkih stranaka koji obećaju u kampanji i u prethodnim svim govorima, medijskim izjavama, a kad dođu na vlast, svi zaborave i nema ih nigde. Već nekoliko godina mi nemamo prijem u Skupštini grada. Nemamo programe koje smo imali
sigurno celog meseca decembra zajedničke programe i umetničke i sportske i edukativne i kulturno-zabavne. Nažalost, gradonačelnice menjaju i ne znamo koji je od koje gori. Sve mislimo da je bio Đilas najgori, mišće imao mali, ja mislim, prevazišao je sve do sadašnje. Imali smo i dobri gradonačelnika, sećamo se Branka Pešića, Živane Olbine, Nebojše Čoveće, koji je izuzetan gradonačelnik bio, mogu da pričaju i da mu prišivaju ne znam šta. Ja nisam stvarno član jedne političke stranke. U prethodnom kampanji podržali smo i kao organizacija i kao čovek, podržao sam Naprednu stranku, sada se zbog toga kajem, zato što ono što je u programu bilo i obećano, ništa nije realizovano. Zašto? Premijer Vučić je lično obećao da će doneti se lex specialis, posebni zakon osobama sa invaliditetom i udruženjima osoba sa invaliditetom. Međutim, kao što vidite, o tome ni pomene još nema. Nešto je bilo razgovora u Ministarstvu za rad, socijalnu politiku kod Vulina. Međutim, Vulin ima pametnija posla da jača svoju stranku i da neke privilegovane organizacije koje podršku pružaju, a to su one, ja bih rekao, i invalidskim organizacijama kameleona. Kako god koja stranka dođe na vlast, oni su za njom. I mi moramo imati svoju politiku, humanističku, realističku, objektivnu, ali koja će promovisati naša prava, boriti se protiv diskriminacije, za ravnopravno status u društvu, za zapošljavanje, za obrazovanje, ne samo inkluzivno, nego obrazovanje u sistemu, za ravnopravno zapošljavanje, a ne zapošljavanje u nekim radionicama i preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju ili po nekim posebnim zakonima koje odgovaraju i aktualnoj i prethodnoj politici. Za adekvatno zdravstvo, lečenje, rehabilitaciju, za adekvatna ortopedska pomagala i njeko, za nego i pomoć koja obezbeđuje egzistenciju ljudima koji moraju imati i personalne asistente i dodatne troškove. Prvo, savezi su velike štetočine. Drugo, ta nacionalna organizacija, jer ona je osobe sa invaliditetom, organizacija nisu je birale. Birala je prethodna politika, ali ona je sad prešla i zastupa interese nove politike, zato što su podredili interese organizacija i svih članova svojim ličnim interesima. I one su štetočine. U tom smislu treba podržavati politiku koja podržava nas i boriti se i koja se bori za naša prava i koja promoviše naša prava. Također, pored nege i pomoći, neprimerno je da se osobama sa invaliditetom, penzionerima, pa i zaposlenim uzima procenat kao svim ostalim građanima na jednu stranu ono što vam neko obezbedi kao pravo, na drugu oduzme vam. Mislim da je to neprimerno, ali tu ništa nisu radili ni nacionalni savezi, jer se oni predstavljaju kao krovne organizacije i kad čujete njihove izjave, sve je blista, sve je dobro, ali eto ima mnogo onih destruktivnih, nezadovoljnih i slično. Mislim da je stanje sve lošije. I u invalidskom pokretu, kad je u pitanju finansiranja organizacija, ne možete vi program za godinu dana uraditi za nedelju dana, pa onda tamo neke virtualne komisije u kojima, ja kažem, često sede diletanti, politički dovodeni iz raznih stranaka, da oni ocenjuju ono što ste vi promovisali kao svoj program ili projekat. Ne mogu oni znati bolje od vas ukoliko nisu suočeni sa istim problemima, pa često ne znaju ni dijagnozu i onda vas maltretiraju nekim virtualnim i glupim
ne znam, tabelama dokazuju svoju moć, svoj intelekt, a često i kupe diplom. Dakle, ne ulazeći u to, mi znamo koliko ko šta i koliko razume, ali ne mogu nikako biti, ceniti oni i poznavati bolje našu problematiku i problematiku osoba sa invaliditetom ako nisu i same osobe sa invaliditetom. Prema tome moramo uzeti sudbinu u svoje ruke, sami se boriti, sami se organizovati, nikako poltronsku politiku, u dvoričku politiku, nego objektivno, realno i svima reći javno, bez uopšte ustezanja u oči. Medije su od velikog značaja, ja kao i član udruženja, evo član sam udruženja novinara Srbije i dugogodišnji novinar, radio sam i 5 godina televiziju Studio B, Radio Beograd, Vivu i mnoge druge časopise, i kao književnik i kao humanista, apsolutno uvek ću se boriti samo za pravo svih osoba sa invaliditetom. I nijedna politika ne možemo ni skrenuti sa tog puta, ni obmanuti. I ako budemo imali više takvih ljudi, u tom smeru i Branko vodi svoje udruženje, i u tom smislu ja sam ovde danas i kao podrška njemu, a i pomoć tog međunarodnog svetskog dana osoba sa invaliditetom. Međutim, mediji moraju da prate, bez obzira koje političkoj stranci, mada nije preporučeno da novinari se učlanjuju, ali ljudi hoće da budu u ministarstvu, hoće da budu bliži ovoj politici, hoće da imaju svoje privilegije, ali moraju i objektivno da izveštavaju, moraju da prate probleme, to su problemi društveni. Imate i dobrih novinara, imate one koji to ne interesuje, imate koji su politizovali ceo sistem, pa i ovaj socijalnu politiku ili onu politiku koja se bavi osobama sa invaliditetom. Zato da se invalidski pokret ujedini, da tamo gdje ne funkcioniše i u organizaciji, da depolitizuju stanje i da se okrenu u sebi, treba osnovati stranku definitivno i podržati onu stranku i ući u parlament, samo parlamentu, transparentno, kako kažu, možemo da se borimo sa ostalimo i argumentima. Ne nikako pljuvanjem, ne nikako, vidimo na šta naliči i ovaj parlament, na šta liče su i prethodni, pa sam ja u tom smislu i napisao jedan aforizam koji će biti uskoro objavljen u mojoj novoj knjizi. Kaligula je uveo jednog konja u skupštinu, mi smo uveli Ergelu. Eto, toliko za sada, pa moramo čuvati svoje dostojanstvo kroz borbu pravilnu, pravednu i zasnovanu na međunarodnim pravnim aktima i na našem zakonodavstvu, ali i primjenu tog zakonodavstva. Hvala gospodinu Vukomanu, a sa nama je danas i Branko Jokić, predsjednik Udruženja osoba sa invaliditetom Feniks, profesor književnosti i predstavnik u Svetskoj uniji osoba sa invaliditetom, čije je sedište u Istanbulu. Hvala. Mi se čujemo nešto dobro. Prvo da se zahvalim svima koji ste došli na konferenciju, predstavnicima medija, i puno se zahvaljujem osobama s invaliditetom koji su došli u velikom broju, i ovo je jedna od najposjećenijih konferencija koju smo održali zadnjih 6 godina, ali to je najverovatnije zbog ovog Međunarodnog dana osoba s invaliditetom, i ovo je dan kad mi, ajde da kažem, animiramo te medije, i onda je medijima interesantno da to odrade, ali apelujem da medijske kuće se ne angažuju samo kad je Međunarodni dan osoba s invaliditetom, nego da vode računa osoba s invaliditetom u toku godine. Jednostavno bi trebalo da postoji, ako je RTS javni servis, zašto ne postoji neke emisije za osobe s invaliditetom svakodnevno? Jer osoba s invaliditetom imate 10% u Srbiji. E sad, ja bih zamolio, da, evo sad ide trenutno video, tu možete videti koja je razlika između osoba s invaliditetom u inostranstvu i u Srbiji. Evo pogledajte ovaj automobil koji je na električni pogon, koji je pogodan i za parking i za mali trošak za osobe s invaliditetom. Vi to u Srbiji nemate.
i to ja verujem da narednih 100 godina nećete ni videti na ulicama Srbije, tako da bi, pošto je se ova konferencija snima, ovo bi trebalo političari da vide, pošto oni kažu da je nama idealno, da je nama super, neko pogledaj samo ovo, evo ovaj snimak jedini, to je jednostavan auto, praktičan, ali mi sad u Srbiji nemamo pravo ni na automobil koji invalidsko pomagalo, a čuo sam, mislim kad smo bili na razgovoru u ministarstvu, da će da ukinu i ratnim vojnim invalidima automobil kao pomagalo. Znači, nije tačno da se u ovoj Srbiji, u ovoj zemlji položaj osobe s invaliditetom popravlja na bolje. Ja sam ovde sebi napravio neki podsetnik, da ne zaboravim. Hteo sam da, tu je gospođa Nevena, ona je predstavnica fondacije FIBI, mi smo organizovali taj oktobarski protest, imali smo podršku svih osoba s invaliditetom, gospodin Vukoman je bio sprečan zbog bolesti, ali pazite, reakcija nacionalne organizacije osoba s invaliditetom, koja jednostavno retko koji čuo za njih, ali oni se predstavljaju da su nacionalna, da su krovna organizacija, oni sarađuju sa kako koja vlast, to kaže gospodin Vukoman, oni su kao kameleoni, kako koja vlast dođe na čelo, oni potpisuju sporazum s njima i sve što vlast uradi za njih je dobro. Ja sam to na Facebooku isto okačio. Međunarodni dan osoba s invaliditetom nije dan kada osobe s invaliditetom treba s političarima da idu na svečane ručkove, da piju koktele s njima i da političari ubiraju poene na njihov račun. I ja sam ogorčen na tu nacionalnu organizaciju, ogorčen sam na osobe s invaliditetom Srbije koji podržavaju tu nacionalnu organizaciju, koji podržavaju predsednike Saveza koji su, ajde da ne kažem, ali većina od njih su korumpirani. E sad, nama je zamerano i meni i Neveni i gospodinu Vukomenu da smo mi drčne osobe, da se ne izražavamo kako treba. Evo, ja ću sada da se ispravim. Oni nisu lopovi. Oni su samo osobe koje na nepošten način otuđuju tuđu imovinu, onda ne kradu, nego kad pretaču med, vole da oližu prste i nenormalan čovek može da kaže da je 16 zahteva koje mi provlačimo unazad, ajde da kažem 16 godina, da su nerealni. Tako da, evo, svi mogu da shvate da ta nacionalna organizacija, oni svaki dan daju izjave, evo, juče su bili, gde su gostovali na... U Beogradskom. E, gostovali su u Beogradskoj hronici. Zašto Beogradska hronika nije pozvala nas koje unazad 6 godina protestujemo? Organizovali smo prvu paradu osoba s invaliditetom u istoriji Srbije. Zato što su oni čekali pred vratima danima tamo i smilovali su ovi da ih primi. I znate kako, oni su sugerisali gospodinu Vulinu da nas ne primi. Mi čekamo već 3 meseca da nas gospodin Vulin primi. Iskreno da vam kažem, gospodin Vulin je mlad ministar, lep čovek, možda ćemo tako da ga privolimo da nas pozove. I iskreno kažem, ja sam sinoć pre spavanja nešto razmišljao o njemu, on meni liči na Bambija. Onako stvarno umiljat čovek, ima one lepe umiljate oči, a nikako da nas primi. Evo dalje. Ljudi su me zvali u toku dana i večeri. Čovek mi iz Niša zvao, njemu treba personalni asistent, rekli su mi da mora da bude radno aktivan, da bi dobio personalnog asistenta, a i ako dobije personalnog asistenta, dobit će ga na 4 sata, a ako dobijete personalnog asistenta, država nam traži od 15 do 20% participacije od tuđe nege. Jesi, pazite, tuđa nega je katastrofalno mala, neki ljudi primaju 9.000, najveće je 15.000 i oni hoće i odatle da vam uzmu procenu. Pa ja sam čula drugu priču. 26. Za personalnog asistenta. Dobro, to ćemo na kraju, kad završimo, kad budu pitanja, i Nevena će isto imati nešto da sugeriše. E, sad, jedna od izjava te Ivanke, direktorke te nacionalne organizacije osoba s invaliditetom, da su oni servis građana. Pazite, znači, ako su oni servis građana, ako što je RTS, onda znate kakva je situacija, kakvi su u stvari oni servis građana. Možda oni traže isto kao RTS da nam uvedu i pretplatu. Pazite, osobe s invaliditetom, šta god im treba, ako se obratite toj nacionalnoj organizaciji, oni će samo da vas proslede ministarstvu ili nadležnima, znači ta nacionalna organizacija jednostavno uzima novac, a ne radi ništa. Ako već daju novac savezima,
zašto postoji ta nacionalna organizacija. I pazite, oni, njima je lepo, naravno da im je lepo. Vođe tih te nacionalne organizacije, to su ljudi koji imaju nevjerojatno velika primanja. Oni imaju personalne asistente, imaju novca za taksi, imaju kombi prevoz kad god hoće. E da, poražavajući je podatak s ovim kombi prevozom. Oni kažu da ove godine je SNS najavio i Ministarstvo za rad i socijalna pitanja da će da pooštre sistem dobijanja kombi prevoza. Pa ljudi, kućete goru situaciju od sadašnje. Ako, na primjer, ovo moje udruženje broji 100 članova, Vukomana ovo broji 300-400 članova. Vi nećete verovati, Vukoman postoji 30 godina, on je čovjek ostvario pravo na taj kombi prevoz, ali iako postoje 30 godina, oni ne mogu, sad je trebalo da dođe minimum 15 osoba na jubilej, na 30. godišnjicu, gradski saobraćaj nije mogao da ih prebaci. I nama stalno serviraju priču da su na ulicama 30 vozila, mi pričamo s tim vozačima, nikad nemate na ulicama više od 15 vozila. Ugradili su platforme koje vozač mora sam da izlazi, čovjek da spušta, ne daj Bože da čovjek povredi kičmu, da ga ona platforma udari po glavi. A sami vozači su nam rekli da su mogli da se uvezu jeftinija kombi vozila sa hidrauličnim platformama. Onda, pazite, prokop. Oni su napravili, to je marketinški trik Srpske napredne stranke, otvorili su prokop, vi možete da dođete, u stvari teško si dolazi kolicima do stanice prokop, kad dođete, vi ćete ući u taj voz. Ali recite mi, i evo ministar Vulin, premijer, neka sedne u kolica, neko od njih, neka uđe u taj voz i da vidim gde će da siđu iz tog voza. Zato što vi nemate nigde da siđete. Stanica u Rakovici je, možda je moguće sići, ali vi ćete da siđete, ali kako ćete da izađete sa te stanice? Nemate platformu, nemate ništa. Pričaju, evo ovde, to ovde izjava njihova od prošle godine, kad je bio Međunarodni dan osoba s invaliditetom, da će oni da poprave položaj osoba s invaliditetom i pazite njihova izjava, da će do kraja godine da urade još 150 rampi. Pa to je strašno. Ako ste doneli zakon protiv diskriminacije, ako ste doneli zakon pre 10 godina da se uklone sve arhitektonske barijere, zašto se prave zgrade bez prilaza sa osobama s invaliditetom? Ne prave se liftovi. Da li su oni razmišljali ne samo za osobe s invaliditetom? Pogledajte ove zgrade od 4 sprata. Osoba koja napuni 70-80 godina, kako će ona da se penje ako nema lifta? Znači, ako se popravi situacija osoba s invaliditetom, popravlja se stanje svih osoba i građana Srbije. Mi smo na protestu 3. oktobra izneli 16 zahteva. Ako hoće predstavnici medija, ja ovde imam odgovor iz ministarstva, imam i zahteve, pa to mogu da vam dam. Ali neverovatna stvar, evo pogledajte šta je njihov odgovor. I ovo je jako bitno. Mi smo tražili da se poveća dodatak za tuđu negu i pomoć. Njihov odgovor je bio da mesečni iznos dodatka za pomoć i negu drugog lica i uvećanog dodatka zaokružene u dinarima utvrđuje ministar nadležan za poslove socijalne zaštite. Znači, gospodin Vulin, da hoće, on može da nam poveća tuđu negu i pomoć, ali njemu je jednostavno lakše da šuruje sa nacionalnom organizacijom, kojima je dobro, nek dođe, evo mi sad apelujemo da nas pozove i da nas već jednom primi, jer znate kako, ministar koji ne želi da primi 50 osoba s invaliditetom koji su mu štrajkovali ispred ministarstva, taj ministar treba da da ostavku. Njemu je bilo lakše da ode do Kube na sahranu Fidelu Castru nego da nas primi. Evo još jedan njihov odgovor koji je katastrofalan. Kažu da po zakonu o socijalnoj zaštiti jedan od roditelja koji nije u radnom odnosu mora najmanje 15 godina da neposredno neguje svoje dete koje ima pravo na tuđu negu i pomoć, pa posle tek 15 godina kad navuši starosnu dob za penziju ima pravo na posebnu novčanu naknadu. Zamislite, to je njihov odgovor. Kakav je to apsurd? Znači, roditelji koji imaju bolesno dete 15 godina moraju da neguju to dete. Da se neko u ministarstvu pita kako neko može 15 godina da neguje nekog bez dinara? Katastrofa. Da ne zaboravim, da pomenem, i to će biti moje završno izlaganje, tu je gospođa Marija. Ona je uspela uz pomoć svog supruga da nađe adekvatan stan. Sad se bore da vrati svoju ćerku. Trenutno im je potreban
trenutno potreban i smederevac ili peć za grejanje, ako apelujem na medije ili na posetioce da pomognemo Mariji nekako da dođu do tog smederevca, da se ogreju i da im poželimo da što pre ostvare pravo na svoje dete. Marija će ispričati kakve probleme imaju i zašto im ne žele da im daju dete. Hteo bih da zahvalim gospođu i predstavnika Banke hrane Srbije. Oni su nam donirali ovu hranu i na kraju konferencije ćemo osobama s invaliditetom podeliti, imat će po kilogram šećera, kilogram brašna, ulja, vidjet ćemo koliko osoba ima, pa ćemo da podelimo na ravne časti, što kažu. Zahvalio bih se i gospodinu Saši iz Girosa Plus, on je čovek, uvek kad god smo organizovali konferencije za štampu, donirao sendviče, sokove, pomaže nam svake godine i to, ajde da kažem, možda jedno desetak, 15 puta u toku godine. To je veoma zahvalno i pohvalno i želeo bih da aplauzom pozdravite gospodin Sašu, on je tu. I da, hteo bih da vas pozovem, mi 10. septembra organizujemo u opštini Rakovica svečanu manifestaciju, 10. decembra, pardon, 10. decembra u 17 časova. Tu ćemo podeliti oko 100 paketića. Biće super program, imat ćemo folklorne tačke, imat ćemo pinjatu u obliku Sneška Belića, imat ćemo Deda Mraza, imat ćemo pozorišnu predstavu, ali bih apelovao na sve društveno odgovorne kompanije i firme da nam pomognu da ove godine deci opremimo te paketiće da budu što bogatiji. Ja sam apelovao i više puta sam ponovio i šaljem svaki dan e-mailove. Ja bih želeo da ove godine ta deca dobiju i invalidska pomagala, i garderobu, i odeću obuću, tako da nadam se da će ovaj moj apel da urodi plodom i da će se javiti ljudi, jer pazite, to je još 8 dana, imamo vrlo malo stvari za paketiće, tako da se nadamo da će se neko odazvati. Nama je kompanija Adra unazad 3 godine donirala paketiće, ove godine ne znamo šta će biti i plašimo se da neće stići paketići na vreme, ali nadam se da će Adra i ove godine nam izaći u susret. Toliko od mene, zahvalio bih se svima i dao bih reč mom kolegi iz Smedera. Ja sam Jovan Jovanović, možda ovo nije momenat ni pravo mesto, možda ja nisam ni prava osoba o kojoj vi treba da razmišljate, ali evo ovo mi je prvi put u životu prilika da mogu da o sebi nešto kažem i o svojoj bolesti od koje ja bolujem. Ja sam invalidno lice od 1948. godine. Oboleo sam od retke bolesti, morbus Birger. Ta bolest je kod mene konstatovana 1949. godine. Sve osobe koje su tada u Srbiji imale neku retku bolest, pokupljene su i smestili su nas u jednu instituciju u Beogradu, u Višegradskoj 26. Nazvali su nas grupa ICA. Svi smo dobili prefiks, ja se zovem Jovan Jovanović, dobio sam ime Jovica. Ja ću da vam pokažem fotografiju kada je započet taj eksperiment i kada smo počeli da dobijamo određene lekove sa idejom da je to jedini način da se mi spasimo. Mi smo svi imali rane. Nažalost, da vam kažem, ja sam imao 14 operacija do sada u životu i sada imam rane na telu gde se spajaju ekstremiteti i deo tela. Te rane nikada mi nisu zarasle, ali se otvaraju i druge. Evo, pokazat ću vam jednu fotografiju koju ja čuvam. Ovo je grupa dece koja je sa mnom bila u prvoj grupi sa profesorom Brankom Radulovićem. Ovo je profesor Branko Radulović koji je nas pokupio, a ovde je zapisano na ovoj fotografiji koja je original da je 16. februara 1952. godine počelo naše kruženje po Srbiji i operativni zahvat i takozvano deljanje, doktorka zna o čemu se radi. Jedini način da se zaustavi bol koji je osnovni
da vam kažem, znak bolesti od koje ja bolujem je permanentni intenzivni bol koji dovodi do šoka, da ja recimo počnem da se gušim i ne mogu da zakoračim na pešačkom prelazu ili negde. Ne postoji lek u svetu za bolest od koje ja bolujem, bar je to objašnjenje. Jedini čovjek koji se bavi ovom problematikom je doktor Živković, koji po nešto istražuje. I sada da vam kažem, šta je problem? Kada su nas svrstali u tu grupu, nijedan od nas nije imao porod, niti je imao porodicu. Niti smo mogli da imamo dece, da vam kažem, iako smo se ženili i devojke koje su bile udavale su se. Te godine, 1952. sud nam je oduzeo poslovnu sposobnost. Ja nisam mogao nikada da ostvarim pravo na nasledstvo iza svojih roditelja, mada da vam kažem, jako je interesantno koja su to deca bila. Meni je otac likvidiran u onoj čistki 44. 53. godina, tako da smo bili i deca bez roditelja. Ali nažalost, među tom decom sa kojom sam ja bio, bila su i deca sa Mrakovice, sa Kozare, koja su bila u zbegu. I ta deca koja su bila sa invaliditetom su također, da vam kažem, bila sa nama. Nas su 1954. godine prebacili u ZOP, Zavod za obrazovanje i prevaspitanje dece. U tom zavodu smo proveli izvestan broj godina. I sad da vam kažem, meni je stvarno žao što moram da vam kažem. Pored toga što nisam imao poslovnu sposobnost, nisam imao pravo na školu, pa sam se školovao kako sam znao i umeo, išao po selima kod rođaka da bi završio prvo osnovnu pa srednju školu. Pravo na rad sam stekao, da vam kažem, ne pokazujući ni jedan dokument. Zasnovao sam radni odnos 66. godine, ja radim i danas. Ja sam lice koje ima više od 50 godina, jer sad radim za jednu agenciju. Radio sam kao novinar 26 godina. Bio sam urednik Voke u Požarevcu, časopisa koji je finansiran od strane nekih američkih organizacija u periodu od 90. do 2002. godine. Znate li šta je problem? Ja sam osnovao organizaciju osoba sa amputiranim ekstremitetima. Ja se apsolutno ne slažem ni sa jednim sagovornikom u broju osoba sa invaliditetom. Moja organizacija broj više od 2000 članova. Ja sam radio po projektu za Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, socijalnu kartu i bazu podataka. To je dato drugom, finansiranje drugom može da se proveri prošle godine. Ja tvrdim da u Smederevu ima 17.000 osoba sa invaliditetom. To je mnogo više od broja. Ja sam 72. godine počeo da se bavim istraživanjem, imam kod mene i dokumentaciju i fotografije, otkud to da je Smederevo, Paraćin i recimo još neki gradovi to područje da ima toliko osoba sa invaliditetom. Zašto sam to radio? Zato što je 1852. godine moj predak, doktor Jovan Valenta, prvi direktor Beogradske bolnice, čovjek koji je prvi uradio carski rez, počeo da se bavi istraživanjem posljedica endemskog sifilisa i uzimanjem, da vam kažem, u krvnom srodstvu. Ja imam kompletno istraživanje njegovo i nastavio sam da radim sada i to. U mojoj organizaciji, da vam kažem, u Smederevu imam 846 žena bez dojke. 85 nemaju ruku. 844 člana nemamo donji ili gornji ekstremitet. Smrtnost nas, osoba sa invaliditetom, je takva da vam kažem, ja ne smijem evo da vam kažem, prošle godine u januaru mjesecu preminulo mu je 10 osoba, 7 žena sa amputacijom, ni jedna, evo znam svakom članu ime i prezime, matični broj, adresu, da proverite da te osobe nisu nikada ostvarile pravo ni na telesno oštećenje, ni na dodatak za tuđu nego i pomoć. Mi amputirci, da vam kažem, u Srbiji smo
potpuno odstranjeni iz svih vidova organizovanog prava i na pomagala, ali i na neke druge stvari. Evo da vam kažem kako. Mi nemamo pravo, jedina smo kategorija koja nema pravo na prevoz. Ministarstvu kažu ovako, da to rade druge organizacije, da dve organizacije. Mi nemamo pravo na pomoć u kući niti personalne asistente. Znate zašto? Zato što to imaju samo dve organizacije. To je, da vam kažem, organizacija koja je osnovana kao savez i jednu koju vodi Gordana Rajkova. Znate kako su nas ograničili? Sa godinama, ali da budete lider, da biste dobili personalnog asistenta, vi morate da budete lider. Ja vam javno kažem, ja nemam pravo na štake, nemam pravo na protezu, ja nemam pravo na lečenje. Ja nikad nisam bio na rehabilitaciji. Nikada nisam dobio ni banju, niti bilo šta. Mi danas ne prisustujemo skupovima koji se organizuju od strane NOIS-a. Zato smo osnovali savez za neke gradove centralne Srbije sa idejom, da vam kažem, da ostvarimo pravo na finansijska sredstva po projektima. Mi ne možemo da ostvarimo, nemamo godine. Prvo je bilo 5, sad su veli 3 godine. Da li ćemo ikada mi jedni druge da shvatimo, da podržimo, ja ne verujem. Ja imam sad 80 godina skoro, da vam kažem, neću da dočekam sigurno to, ali da vam kažem, nažalost, zamislite kod mene, imam ih 28, nemaju obe ruke, nemaju obe noge, nemaju tuđu negu. Mira Adanja Polak je jedina snimila dečaka 16 godina u Smedreva, bez obe ruke, bez obe noge, koji nema nikakvih primanja. Ili, zašto osobe sa telesnim invaliditetom nemaju pravo na besplatno školovanje i putem inkluzije? Odgovor je da mi nemamo pravo niti na sredstva dodatna, niti na bilo šta. I da vam samo nešto kažem, još, završit ću sa ovim. Mi imamo najveći problem sa dve najobrazovanije kategorije u Srbiji koje postoje, to su lekari i pravnici. Tražili smo da prisustujemo komisiji. Ili, evo, samo da vam kažem ovako. Meni je majka preminula 24. februara, živio sam samo sa njom. Ja bi sutra otišao u bilo koji dom u Srbiji da živim, jer ne mogu da živim sam. Živim u jednom selu. Drugo, imao sam udes 16. aprila, udario me čovjek sa vozilom. Dobio sam odgovor da nemam pravo ni po osnovu ličnog osiguranja od 65. godine, jer tražim odštetu za nogu koju nemam. Sud neće da podnese prijavu protiv lica koje me udarilo, već evo sad će druga godina, istek je, jer da vam kažem, pravo policajca koji je bio na uviđaju je da odluči da li je u pitanju teška telesna povreda ili ne. Kada sam otišao da tražim novac, u Dunav osiguranju su rekli, evo ga ovaj ludak bez noge. Da vam kažem, mi danas trpimo takve uvrede i takva poniženja, i to je diskriminacija, da je to nemoguće. Ovako nije bilo ni 52. godine kad su bili saveti, pa su nas, da vam kažem, doveli do ovoga. Ja vam se zahvaljujem što ste me pozvali, ali vam kažem, ovo je izuzetno teška i problematična situacija za nas osobe sa amputiranim ekstremitetima, pogotovo što se najveće pronevere, najveće pljačke odvijaju upravo u pogledu toga da se angažuju ljudi. Samo evo jedan podatak. Kuvar Đukić Željko radi proteze u Beogradu. Stolar Ozren Nedeljković u Nišu radi proteze. Mi nosimo proteze, evo pokazat ću vam dve. Nove proteze moj član je dobio, da vidite kako izgledaju. Nije mogao da stavi. Donesu mu, stavi ispred kuće. Evo, doktor, da pokažem jednu, da vidite proteza nova kako izgleda. Lepljena je trakom. Mi to dobijemo i to je od 3 do 5 godina. A doktor ima pravo da odluči da li će Jovanu Jovanoviću da da protezu ili ne. To je njegovo lično pravo. Kad ja kažem da mi je neophodna proteza, on kaže mnogo si glup. Hvala vam.
Hvala gospodinu Jovanu Jovanoviću. Gospodin Milan Debeljački je stigao u međuvremenu, pa bih ga zamolila da dobit ćete mikrofon da nam se obratite. Ne znam, slušam, Milan Debeljački sam, predstavljajući, slušam gospodina i svaka mu čast. Svi imamo neku borbu, svi imamo neku svoje borbu za svoje ja. Ja ću izneti moje, malo pre videli ste, devojku koja je uvela, to mi je supruga. Mi smo 5 godina u braku. Moji su, bio sam pokretan, ubacili smo u dom invalida, na Bežansku kosu, tu je isto moja bivša cimerka Marija. Ta devojka mi je izvukla, totalno sami živimo. Živjeli smo jedno vreme u Vranju, 2,5 godine, tamo smo se venčali. Kad god smo tražili stan, postanari smo sve vreme. Kad god smo tražili stan, kako vide mene u kolicima ili sa dupkom, kad krećem, odmah, ili je kirija preskupa, ili depozit, ili neki rad, kaže, studente primaju i ništa više. Mi treba po 4-5 dana tražimo stan, kad tražimo. I nađemo, ne mogu da se izrazim, takve osobe koje, što kaže, cede su u krpu, iz nas cede, od gasa. I tako se uvučemo. E, naglašavam to, jednom prilikom preselili smo se prvo u Mladenovac pa u Beograd. U Mladenovcu smo toliko ljudi imali da gledaju sa predrasudama, da koji kakvim glupostima gledaju. Traže, kao da nas traže najpreciznije plaćanje, u minutu, u sekundu, u pola sekunda. Toliko traže preciznost. I ako nemam, ako sačekam, kaže sačekaj, znači ti nemaš, ne mogu da te gledam, ne mogu da moram da ti isteram iz stana. I bilo je jedno, baš za ove, stao sam, izvinite, molim se, za ministre. Mi smo isterani iz stana kojeg pred samu novu godinu investirali smo, ne investirali, obnovili ga. Gazde nemaju vremena, ne mogu, mi daj šta daš, pošto je zima bila. Prešli smo taj stan, trebala se obnovi kanalizacija. Boiler, to je ono sito za rezance. Koliko je izrešetan. Curi sa svih strana. Tople vode nema u kuhinji, ne znam šta još. I ja sam zvao gazdu, kaže, nema vremena da sređujemo kuću tamo, ne znam ovo, ono, ja ništa. Kupio sam peć, kupio sam boiler preko lakšica za penzionere od metalca. On je meni kaže, čekaj, Kirija nije sređen. Pa nije sređen, evo sad dobijam, refinansirao kredit za posle nove godine dobijam, to je bilo pred novu godinu. To mene ne interesuje, mora da splati. On je vešto ušao, izvadio ključ iz vrata, izvadio osigurače iz stana i ja sedim tu. Izašli smo sutradan da vidimo šta ćemo, kako ćemo. On je iskoristio gužu, zatvorio je stan, kaže, ne interesujem, ne može da uđete. Dok se ne spremite pare. Supruga i ja smo mi u jednu noć, 3 dana smo mi tlali. Tražili gde ćemo. Jednu noć sam prenoćio kod kuma budućeg, ovdje u Beogradu i Šapca, sva sreća, ja sam Šapca rođen, i živio i radio. Jednu noć smo presedili ovamo u Želješkoj stanici u Mladenovcu. Prenoćili u čekaonici. Treću noć prenoćio sam u ovome, kako zove, prihvatilište na Voždovcu. Za siromašne, ne invalide, nego... Za beskućnike. Treću noć smo tu prenoćili. I imali smo sreće, jedno 300 metara vazdušnom linijom, našli smo stan. Ja kako sam ušao, ženče, ne izlazim, kako god stvari ćemo preneti. Mi smo tu prenoćili isto bez ćebeta, bez ičega. Stoj toj guži, moram da naglasim ovo. Izvite, ako smaram, naglasim. Kad smo išli smo kod ovoga, pomozite reći tečan sa imenima, ministra za unutrašnje poslove. Ne, Boša je Stefanović. Otišli smo 29. novembar. Tražni inspekciju.
Inspektor, daj, pomozite mi ljudi, zaštite me, sklonite me. Nacionalna organizacija sebi zgrađa. Ne. Šta su mi rekli? On nebitno, ne. Dežurna mi rekla, kaže, čekamo, kaže, pa vi morate da vidite, kaže, zove inspektor, gore su. Pa dajte, morate zovite nekoga. Kaže, pa ne znam, neću da siđu, nemaju vremena. Pa znači šta, ako imate protekciju neku, nađite vezu. Molim? E, sad sam skočio, ne mogu da vam opišem. I da li se banalo, da li ne? Kaže, izvinite, gospođo, ja imam protekciju. Koja je u Šapcu, isto ranga tog. Rođeni brat. Moj rođeni brat se odrekao mene. Ja sad da tražim njega da me spresti. Bilo je tu i policija kaže meni, kaže mi dečko da možemo treba da vratimo u stran njihov. I sve to da je bilo, toko sam bio, ne znam, toko je na nervnoj bazi udarilo, noga mi je slaba leva, da je ona skakala, moja supruga je mene gurala kroz Mladenovac, ko malo dete, ono, 4 mjeseca, ja vrištim od bolova. Ona ne zna šta će. Jedan je dovukla do hitne pomoći. Za smirenje. I gdje god smo se pojavili, kaže, pomogla tako, pomogla. To, ko da nije ono, pa nije bitno što si invalid. Za sve zavisi, važi, tako i za tebe važi. Nisam tražio privilegiju, ništa. Evo, ja bih iskoristio da postoji ona emisija s Tamarom u akciji. Pošto treba i Mariji da se renovira stan, vama treba da se renovira, evo, ako medije ovo prenesu, nek se javi Tamara vama, pa nek vama sredi stan, jer vi ste stvarno ugroženi. A i ovo je, što je gospodin Jovan, vi, vaša priča. Da li sad bilo ko ko ima i ovaj razuma u glavi može da podrži nacionalnu organizaciju osoba s invaliditetom i te predsednike Saveza i ta Gordana Rajkov? To su ljudi koji jednostavno uveli su te servise za personalne asistente, ali su uveli maltene kao da je to privatna firma i traže svoj procenat. I ovo sam jako zaboravio da pomenem, ovi radnici sa slušaju našu konferenciju. Radnici Zastave Impro, to su civilni invalidi rada. Oni su ljudi štrajkovali 40 dana glađu, štrajkuju dalje, ovo je 53. dan, počeli su ljudi da jedu da jednostavno ne bi umrli i što kažu, bilo je priča da su oni medicinski fenomeni, da ne bi ispali medicinski fenomeni. I evo, čuo sam se pre konferencije sa gospodinom Stevanom, on je predsednik tog štrajkačkog odbora. Ljudi, oni su primili avgustovsku platu 11.000 dinara. Ministar je bio na sastanku u Kragujevcu, kad je ono bilo sastanak vlade. Ko ste? Ministar Vulin, ministar za rad i socijalne pitanja. On čovek nije došao da obiđe te ljude. Premijer nije otišao da ih obiđe. Pa, pazite, mi smo hteli 3. oktobra da pokrenemo štrajk glađu. Ali ja sam tada rekao Neveni da ne dolazi u obzir, jer ovo je država takva da bi nas pustili da poumiremo. I jeste tako. Evo. Tako da, ja ne znam da li će ta Ivanka i ti predsednici Saveza posle ove naše konferencije sigurno će demantovati sve naše izjave, oni to rade po protokolu. Mi smo prošle godine organizovali konferenciju za štampu isto za Međunarodni dan, oni su organizovali preko puta u medije centra kontra konferenciju za štampu, gde je sve idealno, gde je sve super. Pa evo, ljudi, čuli ste ove priče, čovek 800.000 invalida je znači ugroženo. Pazite da oni ne žele da ljudima obezbede prevoz. Po čemu pričamo mi dalje? Evo, tu je gospodin profesor istorije, slepa osoba, i on će nešto da kaže. Hvala. Šta je, da. Ja sam doktor Miodrag Janković, predajem u školi za decu oštećenog vida Veljko Ramadanović u Zemunu, koja je naša najstarija institucija i njen osnivač je prvi čovek koji je u Požarevcu otvorio jednu instituciju za obrazovanje dece sa posebnim potrebama. To je Dom za gluvoneme u Požarevcu koji je otvoren prvi na Balkanu 1896. godine. No, to nije, nećemo istoriju. Osnovno i prvo da u Srbiji sada, trenutno, po zvanično statističkim podacima, postoji 1.200.000 osoba sa nekim vidom invaliditeta. Tako da taj procenat ide iznad 10%.
A da ne govorimo da jedna trećina ljudi u Srbiji ima ozbiljne zdravstvene probleme, što uvećava našu nevolju i muku. 560.000 navodno, ako me sećanje dobro drži, Vlada Pešić, koji je bio naš poverenik u Ministarstvu za socijalno pitanja, tvrdi da nas ima samo 560.000. Ja kažem, gospodine, ali osnovno je da se u svakoj organizaciji prvo ljudi moraju registrovati. Moramo imati tačne statističke podatke. Pa nemoguće da je Veljko Ramadanović kao načelnik Ministarstva socijalne politike Kraljevine Jugoslavije izneo prvu statistiku, tačan broj, približno tačan broj invalida u onoj Kraljevini Jugoslavije 1928. 31. i 37. godine, jer sam uskoro pre toga branio doktorsku tezu. Postoje arhivi Srbije i Jugoslavije koje mnogo mogu da vam kažu, kao što je ovaj čovjek doktor Jovan Valenta. Prvi čovjek oftalmolog u Srbiji, doktor Pavle Popović, koji je došao iz Bečkereka, utvrdio je 737 slepih u Šumadijskom okrugu 1881. godine na poziv tadašnjeg ministra saniteta, odnosno načelnika saniteta Ministarstva unutrašnjih dela, gospodina doktora Vladana Đorđevića. Zahvaljujem. Apelovao bi, bio sam u Španiji, postoji jedno iskustvo. Španska asocijacija ONCE za slepe ima svoju lutriju koja godišnje prihoduje 80 milijardi eura. Španska asocijacija slepih ima sve škole i sprovodi, jedina je, da kajem, odgovorna i ravnopravni partner za pregovore s Ministarstvom rada i socijalnih pitanja. Nijedan španski slep čovjek nije nezbrinut. 80% je u inkluziji, 20% ide, i to samo ako su višestruke osobe sa višestrukim stepenom zdravstvene ometenosti, imaju posebnu brigu u takozvanim resurs centrima. Zašto i mi ne bi mogli da ugledamo? To je model. Španija je jedna od možda najsiromašnijih zemalja Evropske unije, a godišnje se slije 80 milijardi eura u njihovu kasu, i to od njihovog rada, molit ću lepo, njihov rad, a ne milostinja. Zahvaljujem. Ja bih zamolio Nevenu, hteo bih da se zahvalim ovom prilikom. Nevena je zadnje tri konferencije za štampu s pomoć svoje firme isplatila, i ona je veliki borac, i baš bi volio bih da čujete njenu priču. Jer ona je stvarno svakoj čast na borbenosti i zalaganju za bolje osoba s invaliditetom. Zahvaljujem. Ja ne bih da mnogo oduzimam vremena. Mislim, sve ste rekli što je trebalo da se kaže. Mislim da je gospodin Vukoman bio u žiži teme i pogađao centralna mesta, i mislim da je to suština konferencija, i trebalo je možda malo više da se udari u tu bit, malo se odmaklo od toga. Suština je u sledećem. Evo, ajde da pohvalimo dve stvari. Jedna stvar je što nacionalna organizacija ima takve demagoge da ja u svom životu bolje nisam čula niti srela, a mislim da su to demagozi čije misli su toliko skliske i reči su im kao zipka koju lahor njiše. Pogledajte izjave od prošle godine, od preprošle, sve jedno na drugu liče. A druga stvar koju bih pohvalila je to da, recimo, kada su smanjivane penzije pa plate, recimo da tuđa nega nije dirana na takav način kao što se radilo, ali je, kad bi se izvili statistički podaci, lako se može doći do zaključka da je ona od trenutka kada je doneto ono povećanje 2006. da je ona do sada na neki način i padala, jer nije išla srazmerno sa povećanjem plate i penzije, znači nije se pridržavalo svega onoga što je bilo zakonom propisano. Treća stvar koju bih vrlo kratko rekla, da mi ni danas nemamo zakon o najtežim oblicima osoba sa invaliditetom. Šta to znači? To znači da mi nemamo pravu podršku za njih i da mi nemamo ostvaren invalidski status. To bi trebalo da zna profesor Janković. Dakle, što znači, mi jesmo osobe sa invaliditetom, ali maltene mi nemamo kompenzaciona, nego socijalna primanja, što otprilike znači tuđa nega, podrazumeva.
ono što vi primite bez invalidnine i bez ortopedskog dodatka i vi ste osobe sa invaliditetom i ono što vam se uskoro, dragi moji, sprema, to je da ćete tuđu negu primati preko Centra za socijalni rad, a vi dobro znate što to znači, centri su uglavnom najsiromašnija institucija u jednoj državi. A zašto sam ja ovo rekla? Zašto sam ja propagirala tezu, inače na čelu Saveza slepih i na čelu organizacije, nacionalne organizacije, čovjek koji je civilni invalid rata i nema veze što je on to, nego što on sam izađe i kaže ne, zahtjevi nisu realni, tuđa nega ne može da se poveća, država nema para, dakle što otprilike znači da on sa 200.000 u džepu, također profesor to također zna, on sa 200.000 u džepu izađe i to kaže i verujte mi, evo mene zanima da li je isto živjeti sa 26.000 mjesečno ili sa 200.000, pa mislim ni približno niti slično. I ja bih zaista da mi neko odgovori na to pitanje kako takvi ljudi mogu da na neki način budu slični, a kamoli isti. Znači, neko prima 200, neko 26 i onda razgovaramo na istom nivou. Treća stvar koja me zanima, šta je od 2006, od kako je povećana tuđa nega do sada urađeno, šta je to što je nacionalna organizacija uradila, makar da se kaže šta je, ja ne znam. I još što bih htjela da kažem, sve do trenutka dok se pri vladi, republičkoj vladi, ne organizuje Savet invalida kao međuresursno telo, znači zašto pri republičkoj vladi, zato što su tu vrhovi funkcije i tako dalje, to su najvažniji ljudi jednoj državi koji treba da se obavese šta se dešava, znači sve do takav savjet ne postoji ili dok se ponovo ne aktivira ili dok ne proradi, mislim da od naših zahteva nema ništa i s druge strane mislim da nam se zadugo neće stanje popraviti jer kažem, pogledajte malo polako, ali sigurno nećemo doživjeti da nam nešto bude kompenzaciono davanje, nego ćemo biti, da kažem, socijalni slučajevi. Doviđenja, hvala. Zdravstvena struka uniženi. Dogod društvo ne pokaže prema prosveti, zdravstvu, osobama sa invaliditetom, starim licima, odnosno ljudima trećeg doba, deci školskog, preškolskog i drugog uzrasta. U Hrvatskoj je školovanje invalida i u srednjoj školi, odnosno osoba sa invaliditetom, zakonom ozakonjeno i obavezno. Kod nas nije. Dete u našoj školi mora da plaća sve što dobije, to je tačno. Moramo stvoriti mnogo bolje uslove. Ja sam za promjenu. Prvi, ja kao profesor vidim i susrećem se, mi nismo samo socijalni radnici, nismo samo profesori. Deca dođu i pitaju nas mnogo što šta. Mi koji radimo, nazovi u specijalnom školstvu, nismo vidljivi. A mnogi ljudi iz tih škola su inicirali da se dece inkluduju. Gde god može da svako slepo ili slabovido dete koje nema dodatne smetnje i intelektualne smetnje, da može da pohađa školu u svom mestu, što je i najpovoljnije za njega, da ne mora da plaća smeštaj van svog mesta, da ne mora da putuje toliko i tako dalje. Zahvaljujem. Dajem reč kolegi Batili Bakoti, socijalnom radniku koji je radio u domu za centru Miloševac. Ne znam, prijatelj, radio sam na praksi tamo, a bio sam na pripremničkom stažu u centru u Zemunu, a ono što je tragično, znam celu situaciju u socijalnoj zaštiti, ali ona datira još od formiranja sistema socijalne zaštite koji nikad nije napravljen kako treba. Jer kad uzmete istoriju koju je prijatelj naveo i kad uzmete istoriju naše socijalne zaštite, vidjet ćete dosta kategorija koje uopšte nisu navedene kako treba. Niko, što sam ja dokazuju na fakultetu i preko svojih projekata, niko ne može da kaže da je danas invalid, sutra nije. Neko je samo tokom života preinvalid sa godinama, svi smo invalidi, nemoj da se laže. Sviđa mi se što je gospodin Branko pomenuo ove zgrade sa 4 sprata. Mi imamo zakon da zgrade do 5 spratova ne moraju da imaju lift. To je zakon takav. Imali smo čak jedan period da je dozvoljena gradnja bez ovih dimnjaka u zgradama, što je siromašnjima, naročito invalidnim licima, otežavalo grejanje 90. godina. A onda su se dostigli pre par godina pa su pravili dimnjake ponovo, koji nikad nisu proradili, što bi
mnogi sad rekli, su spomenuli sad taj problem sa grejanjem mnogi ljudi, tako da jednostavno nije bitno da li ste invalid, da li ste bilo ko, kogod se bori za prava. Ja se od malih nogu borim za ljudska prava i naišao sam uvek na jednu jedinu stvar. Projekte možeš da radiš odavde do ovde, stranke te koriste samo koliko njima treba. Bio sam i ja kao gospodin Vukoman Bošković za ovu novu vladu, video sam šta su uradili. E, znaš ti nama pomozi za ovo, pa čekaj pre, ljudi umiru, čoveče. Praviš inkluziju, nemaš kadar za inkluziju, ne radi se inkluzija na pamet. Prvo odeš kod gospodina privatnika, popričaš sa njim šta bi tu njemu moglo da odgovara po nekim kategorijama, nađeš približno takva lica, uradiš sa njima prvo navikavanje na neke stvari, ponašanje, malo da ih ukoriguješ, dovedeš kod privni, znači to ću da vam prenesem posle. Samo, samo sugestiju, dobro ste me podsjetili, to sam zaboravio. Kako u ovoj državi da vi stimulišete privatnika da da donaci osobe s invaliditetom kad vi niti ih oslobađate poreza, a i čuo sam podatak, što sam se isto iznenadio, vi nećete verovati da po zakonu ovi veći tržni centri kao što su Adriati grupa ili Deleze i ovi, oni ne smiju da vam, više im se isplati da bace hranu nego da vam je doniraju, jer kažu to moraju da plate. PDV. Zamislite tu... Vidite, ima i tu jedna caka što oni zvanično propisuju, to jest pripisuju, to jest pišu da su je dali u humanitarne svrhe, a to je uglavnom ona druga kategorija. Prijatelji mi rade u tim radnjama, tako da znam šta i kako. Znači, ono što nije ni za stoku s oproštenjem, oni to kažu daju za humanitarnu pomoć. Mislim, možemo da se nađemo, došao sam sad zbog toga da se nađemo posle nekim stvarima. Ovo je Vukoman, ja sam isto, mi smo imali stranku osoba s invaliditetom, ali nismo uspeli zbog financija, ali ja se slažem sa gospodinom Vukomanom. Nama izgleda mi jedini spas da se ujedinimo, da osnovimo stranku osoba s invaliditetom, jer dok vi ne uđete u parlament, jednostavno nema ništa. Ja sam isto podržavao SNS, bili smo u odboru za pitanje osoba s invaliditetom. Ja imam snimak, hteo sam da ga donesem danas, ali doneću ga nekom drugom prilikom, gde smo imali čvrsto obećanje od Stane Božović, Nebojše Stefanovića i Vučića. Ja imam taj snimak gde su oni striktno rekli, kad dođu na vlast, da će u Ministarstvu za rad i socijalna pitanja da rade osoba s invaliditetom. Nije nikakva tajna. Tu smo trebali ja i Vukoman da zamenimo ovog Pešića i u Skupštini grada da rade osobe s invaliditetom. Ništa od toga nije ostvareno. Oni su raspustili sve odbore. Ne samo odbore za osobe s invaliditetom, nego sve odbore. Tako da, evo, drago mi je što se ljudi učestvuju i drago mi je što ste se vi javili. Evo, radili ste u tom Centru za socijalni rad. I pazite, to je apsurdna situacija, vi ste radili tamo. Zar je moguće, samo da vam pomenem, vi ste radili, eto vi možete da ne ispričate, zar je moguće da Srbija nema podatke o broju osoba s invaliditetom, vi ste radili u centru, jel imate broj osoba s invaliditetom? Vidite ovako, gospodine, prva stavka je što vi kad dođete u Centar za socijalni rad morate da budete svesni toga da ćete ili proći kroz vrata centra ili izaći odmah. Znači, ne postoji šansa da vi sada napravite celu socijalnu kartu, da napravite bilo što, jer postoji niz blokada. Znači, vi možete da dođete, ali bit ćete odbijeni po ne znam kom osnovu, nemate ovaj papir, nemate onaj papir. Razumete? Onda još jedna stavka, kritike su na moj račun bile, zašto dajem jednokratne pomoći za ljude koji su oboleli? Ja lepo kažem, a ko će to da da? Pa kaže, to radi Sekretarijat za zdravstvenu zaštitu. Dajte mi podatak ko je dobio naknadnu poslednjih 10 godina i više za skener urađen pod hitno i magnet. A daću vam stotine i stotine dokaza da nisu refundirane pare. Evo, gospođa Sunčica će da ispriča posle kad završi gospodin slučaj. Isto, baš je ovih dana išlo u Centar za socijalni rad, baš vezano zbog konferencije, reći će vam isto šta je saznala, ako ste završili. Evo je Sunčice ovdje ispred. Zdravo ljudi, drago mi je da sam ovde i da sam čula dosta lepih, pametnih stvari koje treba svaka moja drugarica i prijatelje da znaju. Ovih dana sam pokušala da dobijem Centar za socijalni rad opštine Voždovac, da bih mojoj drugarici Maji Cvetković omogućila da dobije
nekako da počnemo od personalnog asistenta, ili, jer ona je totalno ukočena i ne može da pomeri ni ruke ni noge, ima cerebralnu paralizu. I već 4 godine je smeštena u domu za stara lica, gde neizmenično u njenoj sobi, trokrevetnoj, konstantno umiru stari ljudi i ona samo tu sedi i to gleda i ništa se ne menja. I onda sam htjela da joj omogućim ili bolji smeštaj ili eventualno barem da bude u okruženju ljudi kojima ona pripada i s kojima može da priča i koji mogu da je razumeju. I zvala sam Centar za socijalni rad. Nisu se javljali, zauzeta linija. Na Googlu sam pogledala radno vreme, piše ponedeljak, petak ne radimo, zatvoreno, a vikend rade od 9 do 8. Ja ne znam koliko onda oni platu primaju i što oni uopšte rade i uopšte da li završavaju posao i kome završavaju posao. I nije mi jasno samo, šta ćemo s ovim ponedeljak, utorak, sreda i petak? Mislim, da čekamo vikend da bi eventualno ostvarili neka prava i eventualno bilo šta. I došla sam na ideju za jednokratnu pomoć, što je gospodin rekao, svi socijalni slučajevi imaju pravo na jednokratnu pomoć u nekom periodu. Da li to bilo 2000, da li to bilo 5000, jer znam, informisana sam, dolazim iz okruženja gde je mnogo socijalnih slučajeva, gde socijalni radnici, njima su vezane ruke. Čak i da hoće da pomognu, problem je u zakonu, problem je u sistemu, problem je u tome što jednostavno neko od ozgo ne želi da se ljudima pomogne i jednostavno ne želi da daje pare. Ljudima kojima pomoć nije potrebna, ostvarili su je na ovaj ili onaj način zato što pripadaju nekoj manjinskoj grupi, Romi ili eventualno Albanci ili nebitno, bilo ko. Dobili su neku vrstu donacije ili bilo čega. A ljudi koji su bolesni ili eventualno ne mogu ni da rade, oni da žele da rade, da zarade novac, oni ne mogu da rade. Gospodin Branko mi je rekao da oni da hoće da negde se zaposli, on ne bi imao gde, jer ne želi niko da ga zaposli, bukvalno. Mislim, kao nema posla, neće niko da radi, svi su lenji, ali ima ko hoće da radi. Ako niko drugi neće, mislim, barem ti ljudi, da zarade minimalnu platu, da mogu sebi da plate PDV, račune, kiriju, šta god, mislim da kupi sebi šporet, mislim to je sramota da neko ne može da se ogreje, a sad će zima. Ja ću pokušati moje Maji da pomognem, jer sam je upoznala pre 4 godine, kad sam imala 18 godina, inače imam 22. I prvi put kad sam je videla, iskreno htjela sam da pobegnem, jer nije mi bilo svejedno da je vidim i da uopšte bilo šta ikad više u životu vidim, jer stvarno mi je bilo teško. Znači, da živi tako da znam žensko je kroz šta prolazi i ko je menja posteljinu i kako je promene i koliko dugo je okupaju i jednom nedeljno kupanje mislim da nije dovoljno za nekog ko je žensko. Ja kao, mislim, devojka vam govorim. Odlučila sam da je pomognem i verovatno ću pisati zahteve za jednokratnu pomoć, barem da bi ih izvela iz doma, jer ona je 2 put godišnje jedino izađe iz doma. 2 put godišnje, znači proviri kroz prozor, jedino preko laptopa, to jest kompjutera, ima prozor u svet gde komunicira sa Brankom, tako je došla do Branka, doduše podstakla sam je da se bori za svoje prava, barem nešto da promeni, da je barem smesti u neko okruženje gde će ona moći da ima ljude sa kojima može da razgovara, jer penzioneri baš nisu nešto raspoloženi da pričaju ili da čavrljaju. Imaju svoje bolesti i svoje brige. Kako? Šta sam još htjela da vam kažem? Da, ona je poslednje 4 godine tu smeštena. Pre toga je brinula o njoj njena majka, bolesna ceo život, ne 15 godina, nego ceo život. I ne verujem da su neka prava uspeli da ostvare. I u svakom slučaju, ona je tu završila, ima 40 godina devojka. Mislim da ima još barem 20-30 godina života. Ne znam kako će provesti ih ti 20-30 godina života. Ali mislim da je ružno da mi zdravi ljudi i sposobni odbacujemo takve osobe iz našeg društva i da ih jednostavno ignorišemo. Ja nju nisam htjela da ignorišem ni vas,
koji želite da pomognete ljudima kao što je Branko i njemu svaka čast zato što jednostavno hoće nešto da promeni, ali verujem da će on naći lakši put samo da ode jednostavno iz ove države, jer verujte mi, i mi mladi ćemo otići uskoro. Malo po malo sve nas je manje i svi moji drugari bukvalno rade za tuđe firme i svi gledaju da dobiju vratim ili vizu samo da odu. Zato što jednostavno ne možeš ovde da radiš za 25.000 i 30.000, zato što ti 25.000 i 30.000 vredi kao pre 5 godina onih 15. Znači živiš bukvalno da platiš tu struju koja je svake godine sve veća i veća i živiš da plaćaš PDV i ne znam ti nija neke troškove, gledala sam Infostan, ne razumijem ništa od onoga što oni, šta ja plaćam. Tako da to je to. Naravno, bus plus karta, 100 dinara jedna vožnja, a sećam se kad sam došla u Beograd, bila je 10 dinara, bila je i 17 i 15, ali došla je do 100 dinara. I da, još jedna stvar, letos Maju su izradili za prevoz. Njoj nije mogućen prevoz. Za druženje na Adi u restoranu Jezero. Ne znam zašto, na kraju, mislim, da mi je ranije javila, ja bi joj pomogla nekako, ali bukvalno mi je dan pre javila da je vozač iz GSP ili kako već, ko već obezbeđuje ovaj prevoz. Da ju je, da, savezali, svejedno, izradili su jer nemaju dovoljan broj vozila i još jedan razlog je bio zato što nemaju pristup toj ulici jer je dom smešten u nekoj uličici bukvalno gde stvarno kad bi se neko parkirao na 5 minuta, mislim napravio bi kolaps zato što je stvarno prometna ulica u Jarkoviću. Dom u kom je smeštena, ona je smeštena na prvom spratu, nema lift. Ona ne može da izađe nigde, ona ne može u dvorište da izađe, ona nema gde da izađe. Ona sedi za kompom do trpezarije što jede i mislim to su jadni obroci koji oni spremaju, makarone sa sirom i ne znam ti nija šta. I to vrte dva puta u krug, dva puta nedeljno u krug. I juče mi je rekla, bila sam do nje, zato što sam se zabrinula, nešto nije bila dobro, to jest bila je tužna zato što jednostavno ne može ništa da uradi, da sebi pomogne. Juče mi je rekla kako je željna da pojede parče belog mesa, da pojede pomfrit, da pojede nešto, bilo šta što je onako, mislim, kvalitetno i što je ukusno, a da nije makarone sa sirom ili ne znam ti nija šta. A inače 30.000 se domu plaća za njenu negu. Mislim, lepo je neguju, okej je sve to, ali mislim da je to bukvalno čisto, eto, samo da je okupaju, obrišu i da je nahrani i to je to. Ništa više ni manje od toga. Eto, to je to. Ma oni su... Ja sam bila u domu koji se plaća 45.000 mesečno, a nemaju osoblje, moraju privatno da plaćaju personalne asistente. Inače... I da se snalaze kako znaju ime. Evo, ja sam skoro bila u domu kod drugarice, znači kukaju, nemaju osoblje. Ljudi leže po ceo dan, nema ko da ih digne. A četvrtine presvučeni jedna... Da. Da izvinete, upišani u neređeni duguše. Znači, a 45.000 daju. Kome daju? Gde idu te pare? To, ja mogu da zamislim da se te pare negde peru. 45.000 mesečno. Pa znate koju bi negu morali da imaju za te pare? A oni nemaju negu još plus... Privatno se stalaze za personalnog asistenta da nađu sebi. Ali gospođa Mira je lepo rekla, ovaj grad je okićen već dva meseca unapred. Mi sa njihovim jelkicama i svetiljkama, da izvinite, možemo da obrišemo pozadiju i to je to. I plus struja koja će se platiti. Znači, to svetli ceo grad kod je Pariz, ali nismo ni blizu Pariza, bukvalno. Pošto moramo da završi se konferencija, samo ja bi, gospodin Dušan je ovde, on je čovek isto aktivista SNS-a i njega su čoveka iskoristili, evo on je bolestan, samo on da kaže svoju situaciju. Jednostavno odbacili su ga, a iskoristili su ga ono baš do kraja. Znate šta, ja sam Dušan Nikolić, obolao sam Parkinsonovu bolest pre 10 godina. Pa ne bi ja sad o tim političkim stvarima sad pričao. Samo zbog toga što jedino što bi mogo da vam predložim i što mogu da vam kažem i uvek ću vam pomoći. Ja ovo što sam čuo ovde, ja sam se... zaprepastio i ne mogu da kažem jednu reč. Mislim, meni je ovo
toliko ispalo teško da sam ja ispao najzdraviji od svih vas ovdje, svih ljudi koje čujem. Drugo, samo bi podržao gospodina Vukomana Boškovića. Onu njegovu reč što on kaže, da se udružimo i samo da napravimo udruženje, jedno partijsko udruženje, ništa drugo da bi ušli u Skupštinu. Ne možemo mi drugo jačije ništa da uradimo i nećemo ništa uraditi. Oni samo gledaju da nas razjedine. Ako mislite da uradimo na tome, da se udružimo, da budemo svi zajedno, dobit ćemo nešto. Ovako ništa nećemo dobiti. Hvala. Još samo minut, gospodin Đorđe. Ja se izvinjam gospodinu Đorđu. Ovih dana cirkuliše podatak da u gradu Beogradu ima preko 300 neprijavljenih domova za stare lice gdje smeštaju i mlade osobe s invaliditetom. Molio bih doktorku koja je ispred stranke i vas sve da se zauzmete i da to pitanje obelodanite. Mnogi domovi rade bez dozvole, mnogi domovi rade u neadekvatnim uslovima, nemaju rampe, stara lica se tretiraju, čak u nekim domovima ih i pre vremena pošalju na onaj sat. Evo samo gospodin Đorđe, pa da završavamo, a tu su i sendviči, tako da nemojte da odete dok se ne počastite, dok ne podelimo... Dobar dan. Još vi, da. Moje ime je Đorđe Marić, ja sam korisnik socijalnih usluga, primam socijalu i javljam se zato što sam čuo gospodina koji je radio i ovu devojku koja traži jednokratnu pomoć. Uopšte nije reč o novcu, sumi i iznosu koji se daje. Ja sam zatražio u januaru ove godine socijalnu pomoć. To je gomila papira koja treba da se podnese i lekova, jer sam teško bolestan. Ja sam dobio odgovor sa pečatom Republike Srbije da mi je nepotpuna dokumentacija, ali nisam tužio dete. Momak ima 25 godina, moj sin, živi sa majkom i sam je izdržavano lice. Ne radi se o novcu. Ova država ne treba da ponižava svoje građane, da tera na sud očeve, majke, bake, deke, da bi ostvarili neko pravo. Ali pazite, u papiru stoji, niste podneli dokaz da ste tužili. Što znači da sam ja mogao da podnesem, pa da povučem tužbu. Ja sam se žalio. 4 stavke su povredili. 4 stavke. 29. maja sam predao sa pečetom, sad je decembar, koji ja odgovor nisam dobio. Ne znam da li zbog Kube, da li zbog odlaska u Požarevac u radno vreme, ne znam ni to ko je platio Skojevcu. Za mene nije Bambi, on je Skojevac. Ja stvarno ne znam. Molim, evo i predstavnicu koja je u poslaničkom domu, zaštitite građane, oni nas ponižavaju, vređaju. Nije teško živjeti sa 9 dinara ili sa 9.000, koliko je moje primanje. Ali teško mi je kada me maltretiraju da tužim sina, majku koju nemam, oca, ali to se radi. Još pola minuta pitao sam romsku porodicu, u Mirjevu ih ima dosta, kako si ti dobio? Tužio sam majku. A koga te je tužila majka? Kad majka prima socijalnu pomoć, sin prima i žena. Ja sam, nemam ništa protiv njih. 50% garderobe je od njih sam dobio. Ali neverovatno, da li su to neki dupli standardi, šta je to? Ali ne dajte da nas ponižavaju. Ja se ne dam. Ja im neću dati. Neka mi sutra ukinu i socijalnu pomoć, neću. Da kažem da štrajkujem glađu, kako gladan da štrajkujem glađu? Za mene je to glupost. Ne da stanem da štrajkujem glađu. Mogu žeću to. Svađa, samo hvala vam. Gospodine defektolog, je bio na minut i to je to. Ja sam Dragica Mićović, diplomirani defektolog, 40 godina u rehabilitaciji, gdje je uglavnom, da ne kažem populacija, ali gdje su uglavnom osobe sa invaliditetom od najranijeg dečijeg uzrasta, koji su se školovali i koji su sada već, kako da kažem, veći broj njih predstavnici ili predsjednici udruženja osoba sa invaliditetom. Napominjem da sam bila uključena u projekat Zavoda za zapošljavanje za
personalne obuku personalnih asistenata i da je to u onom prvom trenutku tako lepo izgledalo i tako lepo zvučilo i bilo neko rešenje za svaku osobu da se omogući da taj neko ko mu pruža pomoć, odnosno koga neguje, bude ujedno i plaćen u smislu kao da je u radnom odnosu i ima sva prava. I nažalost u startu sam se razočarala kad sam čula da je to samo 6 mjeseci, ali obećanje da će se to nastaviti duže. Posle toga je to tako prešlo u jedan, kako da kažem, privilegovani status određenih udruženja osoba sa invaliditetom, koje je ostalo neprimećeno, a radi. Malo pre je Branko to naveo, a poznavajući gospodina Boškovića od osnivanja Udruženja penzionera grada Beograda, razočarana sam, paraplegičara, pardon, razočarana sam da se ni posle, poznavajući problematiku, samo ja lično 50 godina nije maklo od praga. Šta to znači? Kad zatvorite vrata i u toj prostoriji se nađe osoba sa invaliditetom, vi više nemate pojma šta se s njom događa. Da ne govorim o drugim oblicima koji ovdje nisu spomenuti, a koji su u zadnje vrijeme bili i preko medija jako ovako zastupljeni. Htjela sam da postavim samo jedno pitanje, ne dužeći sve ovo i ne pričajući o ovome što sam sad rekla, a to je: vi u suštini nemate ni horizontalnu ni vertikalnu saradnju sa bilo kim i kojim, ko vas predstavlja, ko treba da radi za vas, ko bi trebao da ima program. I nažalost i ti koji su zaduženi za određena pitanja, za rešavanje problematike osobe sa invaliditetom, su u suštini ili nestručna lica ili lica koja nikada nisu bila ni 24 sata sa jednom takvom osobom, pa da u neku ruku bar vizuelno, ako ne osjećajno, vide koliko su to i kakve potrebe za jednu takvu osobu. I da završim, koje pitanje sada da vam postavim, izuzev zašto nemate tu jednu osnovnu saradnju sa vašim nadređenim, ajde tako da kažem, ili organizacijama koje su zadužene za rešavanje vaših problema. Vukoman je bio u krovnoj organizaciji, on će najbolje da odgovori na to pitanje, ali ja bih samo htio da se zahvalim Medija centru, Pres centru, u stvari Udruženja novinara Srbije, i evo primetio sam, Pres centar otprati celu konferenciju, oni to sve snime, to sve ide uživo, ali je poražavajući podatak što mediji, nijedna medijska kuća nikad nije ostala do kraja konferencije i tu budu prvih 15 minuta, nešto islikaju ovo i odmah idu. Pazite, ja verujem da možda čak nisu saslušali ni mene ni gospodina Vukomana, nego da su otišli. E, to je strašno. Tako da, mi smo hteli, ja i gospodin Vukoman i još ostali, i Miloš, mi smo hteli da sutra organizujemo, sutra međunarodni dan, da organizujemo neki vid protesta ili neki performans, ali znate šta, ja sam to govorio više puta, ja ne znam ko je, taj čovjek mora da nije bio normalan, otkud ideja da međunarodni dan osoba s invaliditetom bude 3. decembar, pa mi se svakog 3. decembra mrznemo, mi ne možemo ništa da organizujemo, prvo nemamo prevoz, drugo ne možemo da izađemo na ulice, zato što mi smo pre 3 godine, gospodin Siniša bio s nama, on je čovjek nažalost preminuo, i ja bih pre nego što završite vaše izlaganje i konferenciju, to sam zaboravio na početku, da odamo minut ćutanja svim osobama s invaliditetom koji su preminuli do sada, jer ipak je to međunarodni dan, ne samo za osobu u Srbiji, nego za osobu celog sveta, pa ako možemo jedan minut ćutanja i onda da podelimo hranu i da završimo.
Slava im. Pa evo da odgovorim na ovo pitanje, ja sam rekao i prethodno. Predstavnici saveza, odnosno svaka organizacija treba da je autohtona i autonomna. Znači da samostalno odlučuje da donosi projekte, programe. Nažalost, preko Saveza se je uradila centralizacija sa tim promjenom zakona o udruženjima. Svaka tri građana mogu da osnovaju nevladinu ili invalidsku organizaciju. Znači, atomizirali su nas da bi mogli da mešetare lakše. I sada podršku Republičkim savezom i za njih lobiraju ministarstva i dovode podobne ljude koji reše probleme u startu ili koji već su, evo ja ću konkretno odgovorno da kažem, da je predsjednici nacionalne organizacije nekada JUL rešio pitanje bez jednog dana staža i stana, trosoban stan je dobila i ona je sin odgovorila u ime neke organizacije, virtualne organizacije, niti je izabrana, prethodno je bila u JUL, JUL se vratio, pa i posao je tako dobila. Ja sam bio tada u tom odboru, podržavao sam da se ona zaposli, podržavao da se da neki adekvatan stan, ali ne kao samici da dobije trosoban stan. I to bez jednog dinara učešća. Danas to već nije slučaj. Kasnije smo se izborili da i drugi dobijaju stanove. Predstavnici Saveza dobiju gratis obično automobile ili od partije koju zastupaju ili dobiju, obično su ratni vojni ili tako dalje, koji imaju pitanje egzistencije rešeno. Da napomenem, njihova nega i pomoć je 86.000, invalidina 86.000, telesno oštećenje 30.000, a vidite da je ovo maksimum prva grupa 26.000. Znači, velika je razlika. Kad smo bili kod Vučićevog savjeta, Đoković posle protesta, on je prihvatio kao objektivne i realne naše zahteve, pa ne mora da bude 86, ali može da bude 36, a ne da nam uzmu i ono što smo imali. I znači, tu je osnovni problem i ljudi koji su u tim savezima primaju plate, primaju ogromne honorare. A dole gde je članstvo, organizacije koje vodi članstvo, koje organizuje programe, projekte, edukativne, zabavne, obrazovne, sportske, kulturno-umetičke, nemaju dovoljno sredstava. Naša organizacija koja ima oko 350 članova, od ministarstva prošle godine je dobila samo 115.000. Ja sam hteo da ga uplatim na žiro račun ministra i da im vratim to. Pa opet sam, ajde, to je nekako, ali mi ne možemo sa tim ništa da uradimo. Ne možemo nigde da putujemo, da učestvujemo nekim republičkim i drugim program. Nismo išli na republičke igre. Tako i ostali. A savezi dobiju 10 do 12 miliona. Nacionalna organizacija, niko ne zna ni koliko dobije. I oni rade za ogromne pare. Imaju, stalno su zaposlene, imaju ogromne honorare, njihovi saradnici, i one su servis ne organizacije invalida, nego servis ministarstva i ministra. Prema tome sve je jasno, tako je postavljeno. To je ranije stvarno odgovaralo i Demokratskoj stranci, e sad kao oni se bore, pa što niste to uradili kad ste bili na vlasti? Znači, neko treba treći to da radi. A to samo možemo uraditi mi ujedinjeni uz pomoć neke. Slovenci to uradili uz pomoć zelene stranke, male stranke, ali su uz pomoć zelene stranke uradili. Austrijanci su uz pomoć zelene i neke socijalne pravde. Ja sam bio kandidat za poslanika. Ja se izvinjam, gospodinu. Bio sam i u socijaldemokrati u glavnom odboru i pokušao sam, ali posle su ukinuli i atomizirali stranku. Znači, moramo se ujediniti, moramo postaviti stav na pravo mesto, moramo lobirati i medije i stranke i one koji su volje da pomognu prihvatiti, one koji samo obećavaju, neko obećavaju, kaže ludom radovanje. Hvala. Hvala, mislim da bi to bila i dobra poruka ovog skupa i dobra poruka povodom obeležavanja Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom.
Zahvaljujem svima koji ste došli danas i molim vas samo da ostanete ovde da se podeli ovo hrane što je ovde. Hvala vam puno.